Pozdrav svima, dobrodošli nazad na kanal Spoznaja 369. Molim vas, zapratite kanal, stavite like na materijal koji vam se dopada, samo ako vam se dopada, podelite sa prijateljima. Do sada ima jako puno, možete lepo da krenete hronološki kroz playlistu i tamo ćete videti odvojeno i jako lepo po žanru videa, po materijalu i tako dalje. Live Florida ima sve, znači to je tako zamišljeno, sve ostalo je odvojeno. Karma ima jako dosta koga zanima, to ćemo nastaviti dalje. Tu imam još dosta što mogu da pokrijem. Neko je skoro pitao, stvari više ljudi je u jednoj te istoj nedelji pitalo odakle meni sve ovo, odakle ti ne čitaš nigde ništa, uglavnom se saplićem ovde, ponekad i davim svojim sokovima, odakle meni. Pa, pošto verujem u reinkarnaciju, najverovatnije jedan određeni deo i uvidi iz nekog prošlog života, neka znanja koje sam već prošla, zaslužila i u ovom životu sam odlučila da ih upotrebim prvo na svom putu isceljenja i onda ih evo očigledno u promisli delim i sa vama. Drugi deo definitivno iz ovog života, iz traume u ranom dobu koja me nekako nesvesno naterala i uputila na duhovni rast i razvoj da bi mogla to da razumem, da bi to mogla da otpustim, da oprostim i tako dalje. A ono baš bazično, jako puno rada sa ljudima, 1 na 1, iskustvo na svim mogućim nivoima, kako sam ja radila svoje isceljenje, zapravo ne znam, fizičkog dela pa odavde, mentalni, emotivni, duhovni, tako sam u interakciji sa ljudima isto radila manje više paralelno i kažem, podigla sam, shvatila sam da je isceljenje na svim nivoima i inače imam, hajde možemo da kažemo i tako, došla sam sa malo pojačanom, odnosno baš taman količinom svesti, ako bi moglo da se stavi na kantar, koliko mi je neophodno za ovaj život da prevaziđem ono što sam za sebe izabrala. Tako da i ta svest jednom kad se otvorila, znači bila sam dosta dugo nesvesna, jako dugo, neko to zove buđenje, neko to zove, nazovite kako hoćete. Jako kasno sam se probudila, ali jednom kad sam se probudila, to je rapidno nekako išlo intenzitet na gore i samo se nadograđivalo. I onda imam ne znam zaista kako to nazovem, možda neku prirodnu intuiciju i prirodan uvid u stvari, negde unutar sebe, evo ispredila mi je olovka, znači prestani da se igraš. Najverovatnije neki prirodni uvid u određene stvari. Znači ako ja sad gledam neki film i 100 ljudi u istom bioskopu gleda neki film, ja uvek mogu da pročitam između redova ili da vidim pravu suštinu svega toga. Ne znam kako to da nazovem, sem neki prirodan uvid, između ostalog moja intuicija. Sve se to vremenom razvijalo kroz tehnike, kroz terapiju, kroz ostale stvari, kroz konekciju sa sobom, kroz rad sa drugim ljudima i manje više zaista Božija promisao na prvom mestu u konekciji sa Božijom promisli, jer Bog ima promisao za nas i mi imamo naš put. Što se mi bolje konektujemo sa time, mi bolje živimo lakše, živimo protočnije i moj kanal jeste isključivo o tome. Malo sam zadnjih par možda videa krenula da se bavim tematikom na jedan drugi način, da bi baš ljudima pokazala kontrast. Ja mislim da je već bio video o ne znam Trump i šta god je bilo. To je baš malo ekstrem sa naslovom samo, ali unutar kontekst je ostao isti. Ja ne idem od te duhovne note, jer meni je duhovna nota i spoznaja sebe na prvo mesto, no tako gledam na stvari. Ovo je sada nastavak na video koji smo već radili pre ovoga, ovo je nastavak, drugi deo i odnosi se isto na podizanje nivoa svesti, podizanje frekvencije. Ja sam u jednom određenom trenutku videla naravno da svi ljudi nisu isti, u smislu svako je došao nekim svojim zadatkom i svako je odabrao, ako možemo tako da kažemo, određenu količinu svesti za sebe u ovom životu, koliko će da se probudi, koliko će moći da bude svestan.
Tako, i nema ništa protiv nekako, kako bi rekla, i mi tako živimo po već Božjoj promisli, da je neko došao ovde, neko je došao ovde i mi bez problema tako funkcionišemo i to opet čini jednu celinu, odnosno svest ljudi na planeti Zemlje, mi kao čovečanstvo trenutno. Tako da ako bi baš tako mogli da merimo nekim metrom, što ne može, ali da bi razumeli da izmerimo, znači neko ima taj nivo svesti, neko taj, tako se ne gleda. Svako je došao do svog maksimuma nivoa svesti dok kog treba da ide. Sada, da li će on da razvije u fullu taj svoj maksimum, to opet zavisi od čoveka i neko je pitao, radili smo prvi video. Prva ključ je svesnost, imate dosta, možda 2-3 videa na mom kanalu o svesnosti, jer svesnost je ta kao neko svetlo, znači šta god da radite, kao neki mikroskop, kao neka lupa. Za početak možda to, sam i tamo rekla, može da izgleda malo naporno, dok ne uđete u igru, dok to ne postane vaš život, dok to ne postane taj neki novi program i deo vas. Znači da non stop idete, baš smo se simpatično u dosta religija, eto pomenut ću jevrijsku, dosta ide, na primer, to čuveno klaćenje iz napred nazad kada se čitaju te molitve. Zašto? Moje jedino obrazloženje, ne znam, jer nisam prisustvovala niti mogu, jeste baš to da iz svesnog dela idemo u nesvesni deo, iz svesnog dela u nesvesni deo. Tako i ovo, najbitnija stvar u celoj priči jeste svesnost, da krenete da budete svesni svega. Danas se to u modernom žargonu zove mindfulness, da vam je ispunjen sam sa sobom u trenutku. Najbolji prevod. Mindful, znači da je vaš mind ispunjen u trenutku ovom samo sobom i naravno radnjama i dešavanjima. To su prakse istočne i ljudi to naravno vežbaju i dolaze na to godinama. I to se zove taj neprocenjeni i najveće bogatstvo, život u trenutku. Znači kada u ovom trenutku živite samo ovo što jeste. Ako se desio neki loš događaj, pukla je guma na automobilu, dobili se neke loše vesti, pa čak i najcrnje, najteže oblici, jednostavno da budete uvek u ovom trenutku. Prihvatanjem tog trenutka vi uzimate odgovornost i onda možete mnogo lakše da živite, možete mnogo lakše sebi da objasnite. Onda ste uvek 1 na 1 sa sobom, znači konektovani ste sa izvorom, konektovani ste sa prirodom, sa drugim ljudima i uvek ste 1 na 1 sa sobom, što je jako bitno zato što to sve je promisao i zamisao svega ovoga. Ujedno moj kanal, ako vam se ovo sve dopada, stavite like, zapratite. Spoznaja, know thyself, spoznaj sebe. Imamo titl na engleskom, ovde u ćošku gde je Sisi, snimit ćemo posebno video. Kada kliknete piše English translation, ako kliknete na to može auto prevod na sve svetske jezike da pomogne se zaista da se razume. Rekli smo da mora da uvijek da dođe promjena, znači ne možete vi da budete na jednoj frekvenciji, da radite jedna frekvencija, znači jedno razmišljanje, jedno ponašanje, jedna uverenja i onda ne možete vi da promenite frekvenciju, da li to bilo gore ili čak i dole, ako ćemo baš tako da postavimo, a da se to ne promeni. Znači promenom vibracije, frekvencije, vi morate nešto da menjate. Znači to već ide upakovano samo sa sobom. Kada krenete u vodu, u okean, i već kad dođete do određene dubine, vi automatski krećete da plivate. Znači tako je i ovo. Vi ne možete da budete na jednom delu da podržavate drugi. Onda kreću problemi, onda kreću unutrašnji nemiri, onda nekada kreću i bolesti. Ako imamo težnju i ako je naša energija teži da budu na jednoj tački, naš mentalni sklop, emotivni i sve, ide ka toj tački, a mi smo recimo u sasvim drugoj. I onda dođe tu do tog raskola, prvo energetskog, onda dalje to se manifestuje kroz
nervoze, kroz ne znam, neke druge stvari, kroz nezadovoljstvo, kroz sve moguće. Zato je bitan taj mindfulness, jer onda ste svesni trenutka. Ako ste svesni trenutka kasnije, pošto mi živimo u dualnom svetu, uvek je moguće skliznuti dole. Uvek. To sam ja naučila sa svojim tim bolešću COVID-om 2021. Kad me zaista razočaralo, to sam dosta puta rekla, mislila sam da sam dosta duhovno napredovala i da ne mogu da dobijem bolest te vrste, zato što je ta bolest bila, kako god okrenemo, na frekvenciji najniže mogućoj frekvencije koja postoji u bolestima, ameba od bolesti, i meni je to bio poraz. Meni je to bio poraz kako ja neko toliko duhovan, s jednim delom, mogu da dobijem tako jednu niskofrekventnu bolest. Pa mogu, zato što unutar mene je ostao jedan deo patoloških emocija. Znači, vi da biste išli gore, vi morate da budete spremni na svim nivoima. Znači, to je kao da idete na neki put, primjera radi, i sad ćete vi da krenete listu, treba mi četkica za zube, treba mi ovo, treba mi, ne znam, garderoba, šta ću tamo dalje, hladno, treba mi džemper. Znači, otprilike tako nešto morate, ali u ovom smislu na svim tim nivoima, mentalno, emotivno, duhovno, fizički, da podržite tu frekvenciju, između ostalog, znači na svim mogućim nivoima. Tako da onda kada uđete u svesnost i kada uđete, što više budete ulazili, samo da se konektujete za početak, da vežbate konekciju, da ste uvek svesni sebe. Evo, ja sam sad svesna sebe, malo žurim, imam neke obaveze, želim ovo da snimim. Znači, samo ono minimalno osvestiti, trenutno sam žedna, želim da popijem ovu limunadu svesno. Pričam brzo, ispala mi je olovka nesvesno. I vi ste svesni tog trenutka. Što više, to bolje. Nam da zvuči ono kao banalno glupkasto, ali tako jednostavno jeste. Onda možete, ako je potrebno kasnije, da svaki put kada krenete na nižu frekvenciju, da jednostavno prihvatite, da to priznate i da kažete, dobro, ja se sad ne osjećam dobro, osjećam da nešto nije u redu sa mnom, u smislu tužna sam ili želim danas da provedem dan samo sa sobom, da gledam neke filmove, da čitam neku knjigu, ne želim danas da pričam sa ljudima. Znači, u redu je samo prihvatiti, mi moramo da prihvatimo i taj negativan. Ili jednostavno mi se plače iz bilo kog razloga, da li su to hormoni, hormoni su jako bitni. To smo rekli, ovih prvih 7 energetskih centara svuda ćete čuti, a ja mislim da sam retko jedino pomenula. Svi kažu čakre, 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 energetski centri, vibracije, frekvencije, a niko ne kaže da tih prvih 7 u materiji što su došli s nama da vibriraju, ima ih mnogo više. Jednostavno jesu naše žlezde, naš endokrin sistem, koji je ključan za celokupan, kako bi rekla, naš duhovni razvoj, zbog žlezde koja je zadužena za treće oko, između ostalog. Znači, energetski sistem, čakre jesu endokrin sistem u našem organizmu, naše žlezde koje se luče i luče hormone. Tako da na osnovu toga isto dođe do disbalansa određenih energetskih centara. Tako da su ti hormoni ključna stvar. Vidimo danas da se sve menja, ljudi hoće da budu drugi pol, da se menjaju hormoni, hormoni kroz hranu. Mnogo se to promenilo, što opet govori da većina, nažalost, ne sudim, samo konstatujem ono što mi je očigledno, ako vama nije, da jednostavno većina sveta, populacije na planeti Zemlji je u nekom disbalansu energetskom. Opet, to je faza koju moramo očigledno da prođemo. Tako da kad vi uđete u tu priču, da ste svesni svega, onda vi postajete, ako bi tako mogla da kažem, onaj master program u vašem sistemu. Znači, onda vi svesno možete da uradite neke stvari. Ja sad svesno hoću da korigujem nešto, idete ka tome, radite ka tome, ili obrnuto, iz svesnog da prenesete u nesvesno, jer nesvesno, ako vi ovog trenutka niste svesni
nesvesno radi program sam za sebe. Znači, nesvesni deo naš, tako tu negde u pozadini, bukvalno da bude svesno, nesvesno. Nesvesno je sve ono čega mi očigledno, sama reč kaže, nismo svesni u trenutku. Ali ono ima svoj program i ono ide 24/7, ono nestaje, ima svoj program iz prošlih života, iz detinjstva, znači nesvesno polje u astrologiji, 12. polje uglavnom, jednostavno ono ide i nikad nestaje, jer ono nismo mi svesni da budemo u kontroli, da ga ugasimo, da idemo napred, nazad. Ono ide, razvija se, može da se kaže kao neka vrsta crna kutija u avionu, znate da ima crna kutija, tako je naše nesvesno u kutiji, zato što je program. Rekla sam crna kutija je baš da bi stavila crticu na program. To ćete čuti Matrix, kodiranje, izlaženje iz programa, razbijanje te crne kutije i tako dalje. Razbijanje, izlaženje iz Matrixa. Kada vi onda postajete sve više svesni, onda vi osvešćujete i nesvesni deo. Znači, to vam je literalno ogromna puna soba mraka, gde je tama, i vi malu sveću ili svetiljku ili mrvicu, foton svetla da prinesete, to više nije tama. To je znači promenilo i osvešćeno je, to ćemo to imati isti u religiji, za pravoslavno znam, na liturgijama, a u ostalim slično se isto sigurno zove. Tako da se to uglavnom svodi na to. Svesni deo, kroz astrološki koncept, bi bio sunce, ono što sija, ono što se odmah budi ujutru sa zorom, naš život, naše svetlo, zenit mu je u podne i onda pada pred veče. Znamo da dosta religije i kultura kada padne sunce, Egipat, ne znam da je jevrejska kultura dosta rituala i, kako bi rekla, prati taj zalazak sunca i onda započinju neki određeni praznici i tako dalje. Znači, sunce kao glavni simbol gde su svi klanjali suncu, to je naš život, to je naše sve, to je naša vitalnost i između ostalog sunce je svest. Solarni princip, muški princip. Nesvesni deo je deo već zemlje, deo majke, ženski princip koji isto sija kao drugo svetlo, ali sija samo pod jednim uslovom, ako dobije svetlo. Znači, mesec dobije svetlo od sunca, koliko dobije, literalno količinski, toliko i sijeva. Znači, naše nesvesno i programi u nesvesnom jednostavno tako rade. Znamo da su se svi strašni činovi patološki desili, ne znam, ubistva, silovanja, dešavaju se iz totalnog pomračenja uma. To ćete dosta čuti, pomračio se nekom to znači da je skroz došlo do prekida između svesnog i nesvesnog. Nesvesni deo je uzeo primat i jedan program od negde, neke traume prošlog života, ko zna čega, je počinio delo. I dosta puta u takvu baš ekstremnim situacijama osoba uopšte nije svesna. Dosta puta osoba ne može ni da se seti tog čina zato što je urađeno, znači, van svesti. Totalno je svest pomračena, zamračena i osoba nije svesna tog trenutka. Znači, došlo do totalnog disbalansa između ostalog hemije u mozgu. Dosta puta to znači totalni void svesti se desio i nesvesno je uradilo svoj deo da osoba kaže ja se toga zaista ne sjećam, ja nisam svestan toga ili šta god, svesna. Tako da onda vi postajete taj master program i onda vi možete da birate. Znači, ako vi odlučite, vi bukvalno možete da kažete ovako: ja sam sebe izgradila do te jedne određene frekvencije, želim da mi sve ide protočno, ne želim da mi neko vrti neku politiku, neke probleme, želim da budem u društvu koje je uvek nešto razdragano, znači želim da prihvatim svoju lošu stranu, želim da prihvatim lošu stranu od drugih ljudi, onda vi možete nekako, kako god to vama zvučalo, da napravite taj program, da kažete sebi: ja želim da ne radim više od 9 do 5, jer to je i dalje Matrix, to je program, ja želim da budem freelancer ili želim ovo, onda vi postajete kreator. Kada ta vaša svest i podizanje te frekvencije dovoljno očvrsne, kao ono dete kad krene da hoda, kada dovoljno stane na svoje noge, tako i naša svest, onda vi možete biti vaši slobodni kreatori, jer ste onda vi dosta očistili iz nesvesnog dela.
I ako se desi, baš kao u kompjuteru, ono firewall, kada krene da uđe virus ili neka frekvencija koja tu ne pripada, vi ćete odmah nekako, pošto ste vi sad ovde, kažem, nekada treba alignment, nekada treba podešavanje tih frekvencija, ali ako ste vi svesni, vi birate. Evo ja sad mogu literalno kažem, znaš šta, meni se ovo ne dopada, ja ću sad ovo da prekinem ovde. Znači, onda ja biram šta ću, onda vi postajete nekako, uopšte ne želim da to zvuči kao da vi dobijete neku moć, niti je to ego, niti ima veze sa time, ali vi postajete svesni svega. I kažem, pošto se frekvencija diže na više, onda neće vam padati na pamet tako niske misli i niske vibracije, nego što se više podiže, više ćete biti u ljubavi sa sobom na prvom mestu, sa kreatorom, sa prirodom, sa drugim ljudskim bićem, tako da nećete, ako slučajno krene da uđe ta druga jedna, odnosno niža frekvencija, vibracija, vi ćete se odmah kao taj program u kompjuteru, taj firewall, odmah ćete vi doći k sebi i tu ćete napraviti izbor, nekako shvatit ćete nekada za početak, kažem, jer se to, da ne kažem, i vežba, za početak, ako vi niste odradili emociju, recimo, najlakše mi da uzmem agresije, i pokušavate da podignete tu vašu frekvenciju, i sad dođete na ove chat mreže i sve i krene neko, ne znam, pljuvanje, ne znam kako ćeš da prevedeš, ok, krene neka rasprava o politici i o ne znam čemu, vaša agresija koju vi imate u sebi, da li je to za nezbrinutu decu, da li je to za politiku, da li je za to nepravdu u svetu, ubijanje životinja, da li je to za rat u Rusiji, nebitno je, vaša emocija tu sa tog nivoa krene da vibrira, da se pojačava, vi ulazite u priču. Znači, kada očistite skroz sebe od svih tih mogućih stvari, onda vi prvo nikada po defaultu, po apsolutu nula, što je jako bitna stvar, je nula, nula krug zen, upotpunjeno energetsko polje, onda vi ne možete nikada da uđete prvo. Jednostavno, nesvesno, onda nesvesni program između ostalog radi za vas i nesvesno vi ne možete ni da idete u te grupe. Jednostavno, vaša frekvencija i vaš nivo svesti vas vodi na druge grupe, na druge čatove, na druga dešavanja i tu se uzima najveća odgovornost kad kažu jedni ljudi su se desili u avionskoj nesreći, neki tamo, zato što su oni bili tu, tako su sebi odredili, to je ta frekvencija. Zašto neko drugi nije bio u tom trenutku ili je zakasnio na avion ili kako god, zato što nije ni trebao ili je promenio frekvenciju ili kako god. Zvuči malo onako kao, sad kad sebe slušam između ostalog, zvuči kao aha, kao dobro, ali nema ali, jednostavno je apsolut, jer kada bi svi tako razmišljali i kada bi svi podizali tu frekvenciju, ne bi bilo negativnih stvari. To prvo čišćenje u negativnom realmu, što sam pomenula, gde sam rekla moć, pare i atomska bomba u tom videu, je bukvalno to, kako ćemo da izađemo iz te jedne zategnutosti, straha, pare, kontrole i svega, sem podizanja te frekvencije. Tako i ovo, ako krenete to da radite, onda jednostavno vi možete da birate, jer ste očistili, prvo morate da očistite sve odatle, bez toga ne može, jer onda svako neko malo ko pokrene neku priču u vezi nečega, a vi imate tu frekvenciju, da li je to dosta čujem, pričat ću o nekoj crnoj magiji, ja ne verujem u to na taj način. Verujem da postoji plus energija i verujem da postoji minus energija. Koliko je ko zakačio i koliko je ko poneo, kako bi rekla, doneo ovde da treba da mu se desi. Tako i ovo. Ne verujem na taj način da neko s polja vama nešto može da uradi. Sve je unutar. Ako ste vi već dovoljno dole, pa logično da može bilo ko, ne samo neko poseban ko vam nešto radi. Onda, kada to očistite, programe, da li karmičke, da li predačke, sve moguće emocije dovedete, kako bi reklo, neki lep neutral, da i dalje osetite i ljubav, i bol, i patnju, da imate dalje empatiju za drugo ljudsko biće, ali da jednostavno to nije nigde više attached, gde nema svoje korene, gde ne menja vaš život iz osnove. To je jako bitno. Još nisam radila budizam, imam to već spremljeno najmanje 2 meseca. Ključna reč je attachment ili vezivanje i povezanost.
vi ste svesni onda da ste ovde privremeno, onda ste protočni, onda ćete uvek biti lepo raspoloženi, jer onda podižete svest da vi u stvari ne znate svaki put kad se pozdravite s nekim vašim voljenim koji ide na posao, vi ne znate otprilike, proširite svest da je sve moguće u ovom trenutku i da živite samo u ovom trenutku. I kada to prihvatite, onda više nećete imati onaj unutrašnji nemir, nećete imati ono unutrašnje, ma hajde to ću sutra, onda sutra ne postoji, vi živite sada. I onda ćete imati tu protočnost da sve radite u trenutku i da taj trenutak bude vaš i da možete vi da ga kreirate, da bude slobodan u toj svojoj kreaciji. Tako da onda krene ta lepa spontanost, već kad uđete u ceo taj način razmišljanja, znate da sutra ne postoji, između ostalog, da postoji ovaj trenutak. Ovi ljudi koji su stradali na Havajima, ovi ljudi koji su stradali u Maroku, pre toga da je bio u Turskoj zemljotres, znači, jednostavno stvari se dešavaju u trenutku i onda, ako se, kažem, ne odrade sada, zato postoji ta čuvena reinkarnacija, taj krug vraćanja i vraćanja i vraćanja dok se sve stvar ne iskoriguje, ali onda živite jedan život zaista konektovano. To podizanjem te frekvencije živite konektovano. Sve se menja. Menja se vaš pogled u metanoju, totalnoj metanoji, promeni se DNK sastav, promeni se sve, promeni se boje kože, promeni se, nekad se menja i boja očiju, znači to su visoke, ogromne, što ja ne znam, eto da kažem ljude, niti sam ja ikada doživjela metanoju, ja sam doživjela promene, transformaciju i neke druge stvari, ili metanoju nisam. Ali po tom je iseljenje, jer to je neko doba tamo koje dolazi, koje mi idemo, onda ide tu priča o Isusu koji stavi svoju ruku na čoveka koji ne hoda zadnjih 50 godina i čovek prohoda. Jer to su ti trenuci, znači to su ti nivoji visoke svesti gde je sve normalno, gde nema više reči, gde je telepatija, gde je sve toliko lepo umreženo. Zamislite sad 100 ljudi na planeti Zemlji koji su na jednoj određenoj frekvenciji ljubavi i protočnosti. Tu nema više priče, tu nema više šta da se priča. Znači, tu dosta stvari iz fizičkog dela gubi oblik, o tome ćemo pričati, gubi oblik, jednostavno stvari se menjaju. Više nema potrebe da se objašnjavaju. Kad vas neko pogleda pogledom punim ljubavi, vama onda ne treba, vi ste na istoj frekvenciji da to možete da vidite, da osetite, vama ne treba onda ni dodir, ne treba vam ni potvrda za to, ne treba vam ništa, ili obrnuto. Znači, onda ste mnogo više konektovani sa stvarima, jer sve je frekvencija, sve vibrira, onda vi uđete svesno u tu kolotečinu te vibracije i onda, kažem, život dobija sasvim drugu prizmu. Isti život, isto sve, isti vi, ali prizma iz koje gledate bukvalno 360, eto, stepeni mogu da uzmem još uvek taj kružni lepi tok. Možete onda iz svih 360 stepeni da pogledate i onda ste vi celina, onda ste vi izvan tog kruga, onda ste vi odozgovan tog kruga. Znači idete 360 stepeni, pogled iz svih tih 360 i onda kada završite, to je opet taj Tao, ceo krug, možete odozgo da vidite tu jednu lepotu sebe na prvom mestu i onda vidite lepotu u svemu. Vi kada krenete tako da živite, kada krenete tako da, onda vi vidite lepotu u svemu. Onda vas niko ne može da izbaci iz toga, jer vama je to prvo, vi se ne nalazite onda automatski po tom defaultu frekvencije, ne nalazite se negde da će neko da vam kaže ružnu reč, da će da vas provocira, da će ovo, da će ono. Obrnuto, nalazite se samo, znači, na frekvenciji koju ste vi zaradili, zaslužili ili šta god. I onda je tu sve onako kako ste vi postavili, između ostalog, tom frekvencijom na kojoj jeste. Probajte, igrajte se, ovaj život je igra, iako ovo zvuči malo kompleksno, karma i ne znam šta, ali ovaj život je igra. Otpustite možda neke stvari, otpuštanje uverenja, programa iz detinjstva i sve to, to je tek priča za sebe. Nije nemoguća, ali morate da budete svesni. Znači, ključ je svesnost, osvestiti stvari. Zašto ja sad ovo radim? Zašto ja imam potrebu snimati ovaj YouTube u svom životu? Znači, nađite nekako odgovor na sve, jer nekad, kažem, nesvesni deo nas radi, a nekada
svesni, ali u realnosti, ja još uvek delim ovde objašnjenjima svesni, nesvesni, u realnosti to je jedna ravan. Znači, u realnosti nisam htela odmah da krenem od toga, zato što to teško i razumeti, shvatiti i prihvatiti. Meni je uzelo godine i godine da to praktikujem, da bi to prvo usvojilo, taj postulat da je nesvesno i svesno u istom delu, jer ako se nešto desi, ako mene sad neko zgazi ovde u autobusu ili negde, da li on to namerno uradio, ono planirao sve vreme kao što želim ovu osobu da zgazim, ili u sudstvu vidjet ćete iz nehata nepromišljeno, bez predumišljaja, znači nije predodređeno, nije motivisano iz svesnog dela, to dosta se tu recimo vidi, nego totalno iz nesvesnog. Autobus je zakočio, ta osoba se nije dobro držala, pa je slučajno pala, slučaj ne postoji, ja sam to znala sa svojih, ne znam, 13 godina, znam da sam dosta vodila polemiku na to, sa svojih 13 godina, da slučaj ne postoji. Slučajnost ne postoji, to je samo izgovor za nešto što vi ne možete da prihvatite u trenutku. Tako da ta slučajnost ne postoji i sve se, znači, ta osoba ako iz nesvesnog dela tako što je autobus zakočio, ovaj se nije dobro držao pa me opet zagazio, u delu afekta, karme i posledice, ja sam zgažena, da li je to iz svesnog dela, promišljeno ili nesvesnog, to ne menja, to je pečat. Sada, ako iz svesnog ima malo teži pečat jer je osoba planirala, ako iz nesvesnog ima onako malo mu se daje samo oduška, ali je i dalje jedna ravan. Stavite like ako vam se ovo sve dopada, pišite, imamo Telegram, ovde dole link će biti za Telegram. Telegram je zamisao da se vi družite, ovde izgleda kao ja nešto pričam, vi ne dođete više, imala sam ranije, radila sam live, ja pričam i onda ljudi sa strane u chatu mogu da komentarišu, nekako smo se zajedno družili, pošto sam se ja odlučila da ovako nekako kao izgleda bolje snimim i kažem, jer dosta ljudi je reklo da se prekida, da nemam protok misli, da nešto uvek upadne pa se ne čuje, i onda sam uradila ovo, mnogo je bolji učinak, ali i dalje želim da ispoštujem, znači, onu stranu druženja koja je zaista lepa, i na osnovu toga je otvorena pre 2 nedelje grupa Telegram, isto Spoznaja 369, naći ćete dole link, ima ovde, i bit će, ja mislim da sam stavila i u opisu, i plus ću dodati u komentarima link, pa dođite tamo da se družimo. Znači, tamo možete isto da se družimo. Ako želite da podržite rad kanala, postoji PayPal za donacije. Donacije se dele pola na Marijanu, pola na tehničku obradu. Tehnička obrada podrazumeva ovo dole što vidite, što ide ovaj titl. Znači, prevodioc koji prevodi, to se smatra tehnička obrada. Meni od ta dva ne ide uglavnom za sada ništa, i što sam ja okej sa time. Ja radim svoju praksu, dosta ljudi pitalo, između ostalog, evo da kažem, svoje vreme, svoju energiju, svoju promisao, svoje znanje. Inače, ko me kontaktirao privatno zna da nesebično dajem sebe, i tako sam ja nešto postavila, znači da bi napravila unutar sebe taj balans, svu moguću komunikaciju, sve moguće što mogu da kažem i da uradim, to dajem. Ovo sve dajem, znanje, vreme, energiju, šta god, druženje, sve što mogu, ali kada dođe do određenih usluga, one jednostavno jesu za naplatu. Znači, to je više uglavnom rad 1 na 1 i, kažem, energetski reciprocitet rada 1 na 1 je kompenzovan bio svačim u prethodno vreme, i na kraju je najlakši oblik bila moneta, pa onda ja to rasporedim, kažem, uglavnom za YouTube kanal, za Marijanu, tehnički deo, i manje više to je to. Zavisi sve od područja zbog tih provizije i čuda. Celo bivše područje definitivno ide 100% Marijani i deo na prevod za... Kažem, transformacija je bitno, jednom prilikom kad dođem na to, naravno, nisam još radila predačku liniju, idem nekako lepo hronološki, da bi se tako ja doživljala bolje razumelo, ali ću objasniti celu priču
možda nisam ni spremna za tu priču, trenutno još uvek baš toliko javno nadolazim na to, obećavam. Objasnit ću priču o Marijani. Marijana je devojčica koju sam ja polu nekako usvojila, obavezala se u stvari finansijski od jednog trenutka da je pomažem, jer još uvek ima baku, pa nisam je zvanično papirološki usvojila, ali sam je u srcu posvojila i mislim da je to mnogo jače od bilo kakvog papira. I kažem, pomažem joj zato što ima mnogo problema. 2012. 13. sam volontirala u Zvečanskoj 52 i tada kreće naše putešestvije sa Marijanom. I uopšte, kažem, ja živim ovu moju priču i ja sam htela sedmicu, međutim nisu mi dali sedmicu zato što ni ja do tada nisam znala, baš jer mi ne razmišljamo o tome, nisu mi dali da volontiram, mislim, savjet je bio, sugestija da ne volontiram u sedmici, zato što je to malo teža priča sa bebama i sa decom do, ne znam, možda 5. godine, zaista, što dosta ljudi ne zna jer ne razmišlja, niti sam ja znala dok nisam otišla. Kada neko ko treba da se razvija sa predispozicijom totalno normalnog 100% zdravog deteta, kada se stavi u ustanovu zatvorenog tipa, jednostavno dođe do totalne i kompletne. Da sam razmišljala o tome, možda bi došlo na to, ali drugačije kad vi to doživite, dođe do totalne degradacije, znači i govora, i dodira, svega, znači na mišićnom nivou, znači nema nivoa na kome ne dođe do degradacije i to je bilo malo teže, a i više je posla i pre bilo neophodno u Zvečanskoj 52 gde su adolescenti. Inače, ja sam ceo život želela da radim sa adolescentima i tako dalje. Tako da su i ti savršeni vaspitači zajedno sa direktorkom prepoznali najvjerojatnije gde bi ja najbolje odgovarala. Tako taj program se zvao Veliki brat, velika sestra, tako nešto, starija sestra, stariji brat, mentorship u okviru toga, da se toj deci pomogne i to savjetujem svakome. Zaista, ako radite servis, dosta ljudi mi dođe iz astrologije, primjera radi 600 polje, ima toliko gde možete sebe nesebično da date. Umesto da sedite, moram da vam napravim tu korekciju, umesto da sedite na nekim mrežama i beskonačno diskutujete neku politiku koja je više izgubila i smisao s ovim Parizerom danas. Danas sam cijel dan gledala i Parizer, mislim. Udahni, izdahni, umesto da gledate neke vesti, to je ta transformacija, tu postajete svesni, tu vi birate, umesto ceo dan da gledate neke vesti, gledajte malo, najsmejte se, gledala sam ja 2-3 snimka o Parizeru, ali onda, kažem, promeni se fokus, umesto da kažete sebi, umesto da gledam ceo dan to sa Parizerom, daj da odem, ima jako puno ustanova gde su stari ljudi, gde su bolesni ljudi, ako vam treba taj vid isceljenja između ostalog, ako ne, idite u prirodu, sadite nešto, znači kako god uvek možete negde da promenite taj fokus. Time isto tako menjate tu vibraciju i frekvenciju. Ne hranite svojom energijom više jednu stvar, krećete da hranite drugu stvar. To je jako, jako bitno da naučite taj koncept da ako ste vi energija, ja biram svesno u promisli u svom srcu da želim ovo da radim. Mene ovo ispunjava kad radim, čak i ako kasnim, i ako je 100 stvari mi je stalo na put danas, nema veze, ja sam stigla da snimim, zato što jednostavno to mi je pasija, to volim i to želim i onda uvek se nađe. Čak i kad se nisam dobro osjećala, čak i kad sam imala 100 stvari da završim, našla sam zato što je to ono što volim. Tako i vi, onda menjate fokus, onda iz nesvesnog dela vi ne sedite zalepljeni za taj ekran, da li će neki Trump dobio, ja evo kažem nikakva prekognicija, kakva crna prekognicija, evo živi bili pa videli. Niti će Biden da bude predsjednik, niti će Trump da bude predsjednik. Ja ne znam kako to da vam objasnim da ja to već znam ovog trenutka. Ne zato što živim u Americi, nego meni je to jasno kao 3 dana. I što bi ja sad sedela tamo navijala i za jednog i za drugog, kad znam da po konceptu energetskom, jer oni su energetske figure. Amerika je bila na
ivici građanskog rata pre nego što je Trump došao. I onda su oni rekli, ajde da ispraznimo tu energiju kroz Trumpa. Ono, ugnjetan narod, ugnjetana bela klasa, porodica, radnici, sve ono što je Trump predstavljao i videli smo 80% zemlje Amerike glasalo za Trumpa. I prvi put i drugi put. Ali sad se malo sa Bidenom nešto već smirilo. Videli smo kako je Trump otišao tako što onaj mali viking, ono je bilo, znači, priceless. Ušao u Belu kuću, mislim, to su vam sve sa energetskog nivoa, ko se bavi određenom ezoterijom, dosta pričamo tamo o nekoj vojnoj ezoteriji koju ja isto prvi put imam upliv, ali pretpostavljam da je to ta ista ezoterija samo u vojne svrhe. To su vam sve pokazatelji, znači ja mogu iz par vesti da vidim neka druga stanja i tako dalje. Video ne duže 30 minuta. Hvala svima, pozdrav, vidimo se sljedeći put.